Mogu da kažem da mi je izuzetna čast i mnogo sam srećna, prvo zbog toga što poznajem dragog kolegu, jednu stvarno novinarsku veličinu. Imala sam prilike da pratim njegov rad u vezi sa temom za koju je dobio ovo izuzetno priznanje. Konsultovali smo se i prilikom apliciranja za ovu nagradu, tako da izuzetno mi je drago što je upravo on dobio ovo priznanje. Mogu da kažem, ako iko zaista srcem i dušom radi novinarski posao, ako iko zna ovaj zanat među nama novinarima, to je dragi kolega.